Julus o Gospodine Imamoviću, kakav je dojam ostavio na vas ovaj hrabri kandidat? Pa moram priznati da je ovo zaista teška pjesma i treba biti posebno i raspoložen i imati sve ono što treba da se ima za ovu pjesmu. Naravno, po meni je dobro postupio jer treba otpjevati dobru pjesmu kako treba ili nikako ne nastupiti. Žao mi je, dobro je počeo, međutim malo se gubio u intonaciji na par mjesta, ali to je nešto što
ne mogu da, jednostavno ne mogu da pređem preko toga, ne mogu da oprostim, jer je to nešto, jer to je osnovna stvar, intonacija. Tako da mi je žao, ali u slučaju nije loše. Mene prvo interesuje kakav vam je zet bio. Ma meni je super. Najbolji. Ko moj zet? Vi jeste zadovoljni? Isto, on može i bolje, ali dobro, super je. Može i bolje, čuješ? Na par mjesta si se gubio u intonaciji, šta je bilo? Nisam nikako zadovoljan, nekako mi mikrofon nemam, nisam imao neku širinu. Lakše mi je bilo pjevati na suho, kad sam probao. Probao sam na suho. To je bilo stvarno, mislim, milina jedna, ovo je tanko posve. Ovo, ništo si ti pjevao, ali je bilo milina. Ne, ovo je stvarno, mislim, ovo ja nisam zadovoljan uopšte. A je li lakše uz orkestar ili uz matricu? Normalno da je lakše uz orkestar. Uz orkestar je lakše. Super, hvala ti.